Mi stojimo iza brenda Čupavci. Dobar dan, ja sam Maša Marović, brend Dark Wonderland Art. Zdravo, dobrodošli na prvi štand Sinova Svaroga, naš prvi prikaz u realnom svetu. Do sad ste imali prilike da vidite naše proizvode na Instagramu i na Facebooku. Sad smo se prvi put pojavili ovde u Gamesconu u zanimljivom okruženju. Za sada imamo dve majice u ponudi.